U Štitaru je u toku rekonstrukcije škole, odnosno postavljanje fasade na zgradu, škole, radovi na crkvi kao i šljunčanje puteva. To su prema odluci meštana prioriteti. Štitar je jedna od mesnih zajednica koje su zapravo sav novac od poreza na imovinu investirali u školu, uređenje centra i crkve. I zaista dobro napreduju ovi radovi. Kao što vidite, završava se fasada na školi, početak je školske godine i to se radi u saradnji sa školom i mesnom zajednicom. Ono što ja mogu da kažem to je da zapravo pozivam naše sugrađane koji žive na selima i u prigradskim naseljima da se uključe u proces neposrednog izjašnjavanja, da se upišu u spisak, da mogu da glasaju. Mi ćemo ove godine u 25 sela sprovesti referendume, ljudi će glasati o tome šta je njima najvažnije. Svako ko se bude uključio i upisao na spisak će moći da glasa. Oni koji to ne urade sad kod anketara, to će moći da urade kasnije u mesnim kancelarijama. Ali jako važno se veliki broj ljudi uključuje jer će morati imati najbolje moguće odluke. Obezbedili smo da proces bude slobodan, da bude neposredan, kao u Švajcarskoj. Ja zaista očekujem da ćemo imati najbolje moguće predloge. Garantujemo da će sve što bude bilo predloženo od strane naših sugrađana biti izvedeno. Ponoviću još jednom, dakle, odlučivati mogu svi koji se prijave da žele da učestvuju u ovom procesu, ali davati predloge i ideje i projekte mogu samo oni koji su platili porez. Ovih dana meštane Štitara kao i drugih sela obilaze anketari i formiraju spisak punoletnih meštana sela učesnika u budućem izjašnjavanju i odlučivanju o projektima i radovima, odnosno načinu trošenja novca poreskih obveznika koji će biti vraćen u mesne zajednice. Mi smo od povraćaja poreza na imovinu do sad odradili poslova. Zamenili smo deo krova na domu. Nasipali smo gradinarske puteva, nasipamo i danas, radi se škola, zamenjena je stolarija celokupna na školi, iznutra se okrečena, znači škola je potpuno sad kao nova. Što se tiče povraćaja poreza na imovinu, to je ovako stvar za pohvalu, jer svako selo sad može da koristi svoj novac gde mu je potrebno. Tako da koliko se poreza prikupi u jednoj mesnoj zajednici, toliko će se potroši na tu istu mesnu zajednicu. U domaćinstvu Aleksandra Maksimovića anketar Ljiljana Maričić je upisala podatke punoletnih članova i predočila im da će u narednom periodu i oni, kao i 90% meštana koji su pozitivno prihvatili, učestvovati u usmeravanju trošenja zajedničkih para i kreiranja boljih uslova života u selu.